Kumaru. Allahu Akbar. Allah. Danas, djeco, nema škole. Javit ćemo vam kada ćete doći ponovo u školu. Današnjim danom zaključujemo, znači, ovu školsku. Šta? Šta? Mene je džeda rekao jednu tajnu kad sam bio manji. Koju tajnu? Da gore na onoj kuli postoji zakopano vlago. Vlago? Wow. Da, da li pa znake navodnika? Nisam ja toliko... Mene je džeda rekao. Pa pusti to glupog džede njegove tajne. Ne vjeruješ mu? Naravno da ne. Gledao sam jedan strani film. Koji film? Gdje nekakvi gusari idu na ostrvo i traži skriveno blago. Blago? Wow. Da, da, misliš da ti pare. Možda je na onoj kuli postoji blago. Hoćeš da idemo da vidim? Hajde! Ko prvi? Muzika.